Mandatar za sastav vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić je rekao da odnosi Srbije i Crne Gore moraju biti odlični bez obzira na to ko je na vlasti. Odnosi moraju biti odlični bez obzira na to ko bude vršio vlast u tim državama. Oni moraju biti institucionalni, ja ću se toga držati, rekao je Krivokapić za novi broj lista Nedeljnik. Istakao je da on neće biti prepreka najboljim mogućim odnosima sa Srbijom, što smatra prirodnim. Mi rekao da nije prirodno što poslednjih godina nema razmene poseta na najvišem nivou. Ne bih voleo da ste u pravu kada kažete da je predsednik Srbije Aleksandar Vučić zainteresovan samo za predstavnike Srba. Želim da verujem i ubeđen sam da je predsednik Srbije zainteresovan za sve Srbe u Crnoj Gori, kao i za one ljude koji se ne izjašnjavaju tako, rekao je Krivokapić. Govoreći o sastavu buduće vlade Crne Gore, ocenio je da bi ona imala niži nivo reputacije ako bi u njoj bili politički lideri Andrija Mandić, Milan Knežević i Nebojša Medojević. To bi bila vlada koja ne bi bila svesrdno prihvaćena od relevantnih međunarodnih institucija. A zašto je priča o liderima toliko bitna? Svi u Crnoj Gori znaju da me Andrija Mandić sigurno nije postavio za nosioca liste. Ja nemam nikakvu obavezu ni prema jednom političkom lideru, niti prema bilo kome, rekao je Krivokapić. On je dodao da je Crnoj Gori sada potrebna kompetentna i timski jaka vlada, jer problemi su u Crnoj Gori toliki da ne mogu da se rešavaju ljudima koji nisu stručni za to. Treba da zaustavimo sunovrat od bankrota koji nam preti za možda 2 ili 3 meseca. Treba da usvojimo set zakona koji treba da pripreme prve fer izbore u Crnoj Gori. Želimo da Crna Gora krene pravim istinskim putem ispunjavanja svih zahteva vezanih za pristupna poglavlja Evropske unije, naveo je mandatar. Krivokapić je rekao da za njega prevremeni izbori nisu opcija, jer cela opozicija ima 2 zajednička cilja, izmenu ili kompletnu zamenu zakona o slobodi veroispovesti i demontiranje postojećeg sistema, te bi prevremeni izbori dali šansu DPS-u da se ponovo vrati u igru, možda opasniji nego što je do sada bio. Ipak, istakao je da je među članovima opozicije neophodno poboljšanje komunikacije, jer ima i čudnih poruka koje razmenjuju svi oni koji su u politici, a imaju veliki staž. Te poruke me zabrinjavaju jer pripadaju matrici koja je 30 godina bila dominantna na ovim prostorima i nije se promenila. To su poruke isključivosti, zamene teza, teških reči, odsustvo argumenata, vrlo često poruke koje su zasnovane na činjenicama koje su potpuno jasne, ali ih izvrću u neku svoju perspektivu, rekao je Krivokapić.